sad ja da ga ne poznajem od pre i da nisam namerio da ne znam šta mi je tema razgovora, rekao bi, ma neke nam ušao ovde kod nas u studiju. Jesi dobro? Evo, super, super. E, hoćemo nekako da pričamo o ovome što nam je činiti sa našom reprezentacijom i o tome koliko imamo šanse, koliko nemamo, kako je stanje stvari i kako ćemo mi da prođemo u tom Portugalu sada kada bude taj meč koji nas očekuje. Šta ti misliš? Pa mislim da je bila pre početka kvalifikacija priča da će ta utakmica odlučivati o, da kažemo, o prvom mestu i o direktnom plasmanu na svetsko prvenstvo. To se i obistinilo. Mislim da imamo šanse, zašto da ne. Sviđa mi se isto pozitivan spika isto selektora reprezentacije Dragana Stojkovića, tako da mislim da daje vetar u leđa igračima, pogotovo kad imaš jednog selektora koji je toliko pozitivan da ohrabruje reprezentativce, što nismo imali u prethodnim godinama i kad sam ja igrao i sve to, mislim uvijek je bilo ono veliki respekt prema tih top 5 ekipa u Evropi. Ti nekako imaš dobro iskustvo sa Pixijem i kada je klubski sport u pitanju, jeste, tako u tvojoj karijeri. Pa igrali smo zajedno u reprezentaciji i bio mi je predsjednik u Crvenoj zvezdi, tako da imam ogromno poštovanje i da kažemo to je jedan da kažemo narodni čovjek i koji nema kompleksa i koji je stvarno tu u reprezentaciji napravio jednu dobru ekipu i dobru atmosferu. Koje je to umeće trenera ili selektora koji od jedne ekipe koja je to tako je bila poluuspešna nekako je to trasira i projektuje i počne to da funkcioniše? Šta je to što on zna osim toga što je pozitivan? Pa mislim da je najbitnije kad mi sportisti imamo veliko poštovanje prema selektoru jer je on bio veliki igrač, tako je, i trener. Kad imaš tako poštovanje, onda imaš i veću želju da pružiš neki maksimum na terenu i da pokažeš što više, da se dokažeš. Naravno, svako želi da igra u prvih 11, ima dosta igrača, 25 igrača je uvijek pozvano u selekciju Srbije svako pozivanje, tako da svako želi da se dokaže i u klubu kako igra, pošto je to sad drugačije, nije to klubski fudbal, nego to je reprezentativni fudbal, tako da mislim da je on dosta zaslužen za ove rezultate. Da, čekaj samo da te pitam, ovi sad koji analiziraju i prave, kaže, promenjen stadion, pa tamo Portugalci hoće stadion gde staje više publike, pa kako to utiče na našu reprezentaciju i da li naši odmah razmišljaju u prilog tome? I kako bi ti razmišljao da sad igraš, jer ti si neko ko je u 2-3 lige našoj, pa i u stranim ligama bio golgeter sezone, što znači onaj koji zna kako da to proturi tamo kroz one dve stative. Kako bi ti razmišljao u tom smislu i kako bi razmišljao o tom protivniku koga uvek navodimo kao jednog od najboljih igrača sveta? Pa, nije ni Portugal sada da je toliko samouveren da će lako proći protiv Srbije. Oni znaju da imamo sjajne pojedince i da možemo da napravimo iznenađenje. Nije to Azerbejdžan, nije to Irska. Mislim, Srbija ima godinama jednu dobru reprezentaciju. Nažalost, mi kao, da kažemo, pojedinačno, grupa i sve to, nismo nekad bili na nekom profesionalnom nivou. Mislim da ova današnja generacija dosta radi na tome, gde dosta odvajaju vremena isto van fudbala da dodatno rade, što ranije nije bio značaj, mada smo ranije imali dosta veće talente, da kažemo, kad kažemo Jugović, Savićević, Stojković, Milošević, to su velika imena gde nije bilo, da kažemo, dileme ko će da igra. Sad je to sve, nikad se ne zna koja će ekipa da počne. Koga bi izdvojio od ovih kao neko koji u rangu tih velikih u ovoj sad konstelaciji reprezentativnoj? Pa mislim, ako hoćemo da kažemo Mitrović koji je godinama najbolji strelac i trenutno najbolji strelac naša reprezentacija, Dušan Tadić, Sergi Milinković-Savić, imamo tu dosta igrača koji su stvarno igraju i u svojim klubovima fenomenalno, tako da neki igrači igraju slabije u klubovima, igraju bolje u reprezentaciji, tako da nema pravila. Čak i golmani zasedne kad su tu na reprezentativnom nivou. E sad, da te pitam samo, kakve su tvoje prognoze? Evo sad si mi rekao nešto ono što je, ali stvarno, više bi volio kad bi ova tamo utakmica pokazala kako nam treba samo nerešeni rezultat, pretpostavljam. Pa, bilo bi, ne, mislim i nerešen rezultat ako odigra Portugal u Irskoj, nama treba pobjede.
Znači imamo bod više samo, a ovdje je bio nerešen rezultat u Beogradu, tako da nam odgovara samo da izgubi ovaj Portugal da bi odigrali gore nerešeno. Tako da mislim da će nam trebati pobjeda za plasman na svjetskom prvenstvu. Čekaj, ti si sad neko ko procenjuje, ne samo mladi igrače, pretpostavljam da mora da ih proceniš kako igraju u klubu, a pričat ćemo i o tome procentualno. Znam da srcem 100% prolazimo, ali kako misliš? To je 50-50? Pa, realno treba da kažemo da su veće šanse Portugala 60-40, ali mislim da je selektor napravio i fenomenalnu atmosferu, svima je ulio u glavu i svima je dopralo duboko u mozak da... I svest. Tako, svest da mi moramo da napravimo rezultat i da je vreme. Pošto nismo pobedili jednu veliku selekciju godinama, od 88. godine. A vodiš nas kao bolji od ovih što nisu pobedili, isto koji mi. Tako je, posljednja pobjeda je bila 3-2 protiv Francuske, 88. godine na stadionu Partizana, kad je Stojković, Piksi i Sušić postavili golove. Gubili smo, ja mislim, 2-0, pa smo dobili Francusku 3-2. Eto, tad smo posljednji put pobedili veliku selekciju. Što bi si rekla, sad Bog treba da nas pogleda. Šta je tako s ovim igračima? Mislim da je vreme da napravimo taj presedan i da nam se vrati. Ne, i da pobedimo jednu veliku selekciju. Mislim da je to vreme. Da, priča se o nekim igračima koji su povređeni, pa možda neće biti u reprezentaciji. E, to nisam čitao, nisam pratio ko je povređen. Mislim da imamo dosta dobrih igrača i da bez svakog se mora, nažalost, tako je u fudbalu i u životu. Tako da mislim da selektor ima dovoljno igrača da napravi jednu ekipu. Mislim da će sad protiv Katra napraviti neki miks, da kažemo, ekipa koja neće biti... koja neće igrati gore, ali će trebati za klupu, tako da uđe sveže. A kako treba da razmišlja golgeter tvog tipa? Kažu najbolji golgeter u sezoni kada si igrao ovdje kod nas na domaćem terenu, a poslije mu još nekoliko liga u inostranstvu. Šta je to? Kako se razmišlja u situaciji kada znaš kako to da realizuješ? Pa, mislim da jedan špic... Jel imamo takvog sad u reprezentaciji? Kako ne, tu imamo i Mitrovića, i Jovića, i Vlahovića, to su sve mladi špicevi koji su fenomenalni, koji... Kažu ti onda u Zvezdi bio bolji od ovog Jovetića, tad kad si bio bolji golgeter, on sam tamo sad u svetu... Jeste, on je bio tad mlad, to je, da kažemo, jedno lepo rivalstvo između špiceva, kad svako te postrekuje da budeš još bolji. Ako on da 3 gola, ti hoćeš sljedećeg utakmicu i ti da daš 3 gola ili šta god. Znači, ja kao špic sam uvijek želeo da budem prvi strelac i ekipe i lige i to sam ostvarivao u 3 različite zemlje. A, bravo. E, sad, ovako, ono što sam jutro pročitao i pričao s nekim prijateljima, pojma nisu imali. Prvo, nisu imali pojma da u stvari ti za malo da budeš u stvari muzičar. Tako je. I to rukama daješ zamaha svoje inspiraciji. Harmonikaš, ili tako? Jeste. Kao dete sam počeo, 6 godina sam svirao harmoniku kod Dragana Stevanovića u Obrenovcu i tad sam, otac je moj voleo dosta da ja budem muzičar i da sviram harmoniku. Mislim, na moju sreću nisam nastavio da se bavim tim. Sve, ko zna, možda bi sad bio neki tamo vrhunski, sad bi ova, da sve emisije počinje, da kaže, evo, pozdravljamo i bend. Da, Nenad Jestrović je ovdje sa ekipom i to, da. Kako se desilo da je stari taj fudbal prevagnuo? Kažu, nije otišao na takmičenje, nije otišao na utakmicu. Sad sam skoro bio kod oca, pa smo pričali, tu je bila i tetka i sve to, pa smo malo neke ranije onako sumirali šta se dešavalo i sve to. I jedna isto bitna informacija... Nemoj, to će postati. Prvo mi završi ovo za muziku. Imam još jednu, što ću da ti pitan. I to mi je isto bilo, zamislio sam to odmah u trikovu. Da. Ajde, pričaj ovo za muziku. Znači, već si sve obavešteno. Jednostavno, to je tad bilo vreme kad smo mi sami, da kažemo, išli ulicom i birali čime ćemo da se bavimo. Znači, današnje vreme je totalno drugačije. Ja sam se odlučio, bio tu neki komšija koji je svirao, još jedan prijatelj, hoćeš s nama, ajde vamo tamo, i tako smo počeli, tako sam ja počeo da sviram harmoniku, što mi je dobro išlo. Da, pa kažu na tom takmičenju. Svirao sam klavirno, nije dogmetara, mada ovdje nema, ovdje imamo organe, da. Možemo poslije da probamo nešto, ali dobro. Ej, čekaj se onda te pitan, sad ovo drugo. Prošao sam 4 Alba Fakina, ne znam da li znate šta je Alba Fakin.
To su one knjige, ovaj, note od harmonike i sve to. Stvarno? Da, da. A, znači nisi bio samo ovuk. Da, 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 da. Da, to znaju Mirko Kodić i ovi ostali. Da, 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 sljedeći put ćemo harmoniku ovdje da donesemo, da, pa da vidimo šta se zna u tom smislu. E, sad ovo drugo. Kažu, sad postao taj golgeter i vrstan futbaler i stvarno si te znamo, ono, kaže, ali za malo dode na olimpijadu i to u rvanju grčko-rimskim stilom. Tako je, 92. godine. Stvarno? Jest. Pa jest. Kako sad to? Pa isto sam, kad sam u tom periodu svirao harmoniku, isto je ekipa u školi, bila je rvački klub Tento Branovac. Mm. I onda su rekli, ajmo na rvanje, vamo tamo. Ja sam tu počeo rvanje, ali u početku mi je bilo onako čudno. Vidim, dođe neki klinac pa me baca, pa ovo, pa ono. I onda sam teo da odustanem. Mm. I onda je bilo neko prvo takmičenje, beogradsko, gdje sam prvi meč ono, počeo da rvem. Dečko me prelomio i pao sam, izgubio sam dah i teo sam da predam meč. I taj čuveni šampion Voja Varagić bio uz mene kao trener cele ekipe Obrenovca. Gdje je ovaj rekao, ne, imaš da pobediš do kraja, ja sam pobedio, tad se bilo na bodovanje do 15. Mm. To je tehnički tuš. Imaš tuš kad ga tuširaš ono ma znam ležno. Šta li pričaš, rvao sam toliko. Da. I tad sam tu prvu pobedio, prvi meč i postao sam šampion Beograda. Stvarno? Da. To tebi sljedeće... tako lako, mislim, kao kod meni ne da, da se to lako prođe. To ima 4-5 borbi i postaneš šampion, kao u tenisu, kad imaš ove masters, imaš 4-5 mečeva i to je to. Sljedeće takmičenje je bilo u Somboru prvenstva Srbije, gdje sam isto završio kao šampion Srbije. Znači, drugo takmičenje odmah. Pa ja sam, rekao sam ti, ja sam našao da sam pročitao za malo da odeš na olimpijadu kao predsjednik. Tako je, i treći u Zagrebu, gdje... 90 ili 89, slagaće vas, tako je nešto bilo. Samo sam jedan meč izgubio od Mađara, Horvata, tako je. I šta bi se tom olimpijadom? Pa, došlo je nezgodno vreme, počeo rat. Da. I nažalost, imali smo suspenziju i sankcije za sve sportove, da i naša selekcija futbolska sa Pixijem i sa... Gde se tu preklapao i gde se tu, kako se nastavio? Gde je bio taj rvanja, kad je došao futbol? Kako se to... Ne, ne, to je bilo sve u istom košu. Da, i istom košu? Dobili smo, pa da, to je bilo... Ne, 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 pitam te kako se to u tvom životu... A, da, u mom životu, da, ja sam mislio ovo oko sankcije. Ne, ne, u tvom životu. Pa to je bilo za mene malo naporno. Svirao sam harmoniku, rvač i počeo sam da treniram fudbal. Ja sam počeo da treniram fudbal, da kažemo, sa 13 godina. Ti si stari išao na triatlon. Tako je, tako je. I onda, to je baš kad sam sa otcem i sa tetkom sad pričao i pričamo dolazili su treneri, tada Arsa i Maksa, čuveni iz Obrenovca, koji dan danas Arsa drži školu fudbala, pa kao jestro, ajde dođi na treninge. Kao... I onda sam ja dolazio par puta, bio rezerva i neću, hoću da igram. Ja sam bio takav, imao sam neki svoj onaj težak, da kažemo, ne karakter, ali mentalitet da želim, da igram. I onda sam počeo svo troje, tako da treniram i da i muzika i rvanje, da. I bilo mi je malo naporno i onda sam prestao harmoniku, pa rvanje i onda sam ostao na fudbalu. Da, dobro. Isto su me posle toga i za rvanje zvali. Moraš, ja sam bio tad mlad, 16-17 godina, moraš da se vratiš, ti ćeš biti šampion, vamo, tamo, tako da nisam se vratio, ostao sam u fudbalu. Ali bio si šampion u ovome što si odlučio da radiš. I ja moram da te pitam, sad kad to sve vidiš, bukvalno u jednom trenutku kada je ta karijera, pored toga što je bila velika i ovako, trebao da ima jedan svetski nivo i u smislu valuta, i u smislu bankovnih računa, povrede su bile te koje su te nekako sprečile da se to desi, ali tako? Jeste, imao sam, da kažemo, jednu nesretnu povredu sa Dejanom Stankovićem, kad smo igrali Anderlecht Inter u Ligi šampiona, kad mi je Dejan polomio ruku. Bratski? Pa, nesretno. Dečko je teo da izbije loptu, udara loptu u stativu, ja sam teo da primim na grudi, da postignem go. On je dolazio s leđa i te od izbije loptu i ja sam postavio da se zagradim i on mi je degažirao ruku. Tako da, to je bio onako malo nesretni slučaj gdje sam počeo sjajno kvalifikacije za svjetsko prvenstvo u Nemačkoj 2006. I tu sam ono odsustvovao nekih tri utakmice gdje sam propustio protiv Bosne i Litvanije, tako je bilo. I imao sam jednu ukrštene ligamenti kolena isto u Anderlechtu kad sam bio u, da kažemo, u nekom usponu
gde sam dotakao, što se kaže, zvezde. Imao sam velike ponude od velike klubova, Tottenham, Borussia Dortmund, ali nažalost ta me povreda sprečila i osustao sam sa terena 6 meseci. Mada sam se vratio još jači posle toga. Jel jeste? Da. Pa kad mi je Deki Stanković polomio ruku, to se desilo u septembru, na primjer, 2004. Ja sam propustio 3,5 meseca, nisam igrao, ali sam završio najbolji strelac lige. E, pa to se više puta. Ajde sad ovo što sad radiš trenutno. Kažu da sva ta iskustva i nekako kod tebe sve ide baš dobro. Postoji neki Miloš Marko Milovanović, da ne pogrešim ime, jedna mlada fudbalska nada koja je trenutno u Partizanu, kažu baviš se sada menadžerskim poslom, menadžerski posao u tvom smislu obuhvata i taj deo percepcije da gledaš, nekako pratiš, procenjuješ, a onda i radiš sa mladim fudbalskim zvezdama. Jedna od mladih je upravo ovaj. Jeste, to je trenutno najveći talenat za kog cela Evropa priča. Milovanović se preziva? Marko, tako je. Dečko je napunio 18 godina, ja ga vodim od svoje 14. godine, gde sam vidio njegov talenat, gde čak nije ni igra u Partizanu, ali sam u Partizanu. A ne, gde si ga video? Nije igra u Partizanu, kažeš? Ne, igra u Partizanu, ali sam ga video, uopšte nije igra u Partizanu. U Pionirima. U tom smislu, dobro. Tako je. I onda sam pričao i sa upravom da imaju sjajnog špica, pošto stvarno sam video i kad počnem Mitrovića i Šaponjića i Petkovića i Despotovića, sve sam ja te igrače, da kažem, video i napravim i karijeru i prodaju ih u inostranstvo i sve to. Gde su oni u jednom momentu meni rekli, kaže, bio si u pravu, kaže, mali je, kaže, strašan. Tek sad misao traži njegov mozak, voditelj pita ponovo, a kažeš, napravim karijeru i prodaju ih u inostranstvu, da Mitrovićeva karijera vezana za tebe? Ne, ja trenutno nisam sa Mitrovićem, ja sam ga prodao u Anderlecht i napravio sam mu karijeru, ali nažalost otac je izabrao drugog agenta i otišao tako. Ali opet postoje da si u nekom trenutku bio vezan za... Tako je. Ja sam ga isto sa 15 godina smo počeli da radimo. Dosta smo radili i na brzini i na svemu tomu, pošto ja imam celu ekipu, to je agencija gde radimo i treneri i skauti. Daj mi viš kako se ovaj razgovor otvara, onako postaje zanimljiv. Daj mi viš neke imena ljudi koje... Pa u Jadinu Saviću sam menadžer, Crnomarkoviću, Petkoviću iz Francuske, i Kanoviću, malo Milovanović, imam 15-ak igrača, da kažemo. Skoro reprezentacija. To je skoro reprezentacija, da. Tako da, dosta ulažemo truda, dosta radimo sa njima da budu pravi, da budu još bolji i mislim da je to dobro za njih. Danas, sutra, cenit će to što smo radili za njih. Da, 100%. U porodičnom smislu, jedan tata, znamo podmladak, nekako se pojavljuju u modnom svetu. Supruga negde korača tim show biznis svetom, estradnim svetom, tako? Kako na tom planu sve ide? Podržavaš sve, razumeš? Pa super. Super se slažemo, imamo dobar odnos. Ona je neko ko je veliki talent, ima sjajan glas, mnogo dobro peva, ali uvek je kažem da treba da bude aktivnije, da više radi, jer sav trud i rad se uvek isplati i mislim da je to dobro za nju. Tako da negde ovako upija moje neke savete, ali je fenomenalna majka i čovek, što je najbitnije. Volimo se, to je najbitnije. Da, ima odakle da dođe, takvog supruga ima. A deca su super, imam 4 dece, 2 ćerke i 2 sina. Koliki su? 19, 14, 10 i 7,5. Ko? Elena, Tara, Marko i Mateo. Kako izlaziš na kraj? Pozdravljam ih sada i ljubim ih puno. Kako izlaziš na kraj? Pa super. Super, a? Mislim, oni su dobra su deca, uvek treba da se radi dodatno sa njima, tako da... Gledaj, kad dođu sportisti, mi ih sad pitamo ko je li neko krenuo tvojim putem. Sada te pitam je li neko krenuo tvojim putem, možda krene na rvanje, na futbol, na harmoniku, na šta god. Pa jesu, dobro, čerke, bavili su se malo odbojkom, košarkom i sve to, one su to prekinale, ali Marko i Mateo se bave futbolom. Kakvi su? Dobri su, Marko je leva noga, Mateo je desna noga, tako da
Dobri su. Mada ja sam dosta realan. Ja uvijek kažem šta nije dobro, šta jeste dobro. Za sada su tu, treniraju, ali treba dosta rada. Dobro. Kad si već realan i za kraj razgovora, još jednom da ponovimo ovog 14. prognoze su? Pa, da kažemo, ja bih volao da bude 1-2 za Srbiju. 1-2 za Srbiju? Tako je. Vi kako ti to lepo kažeš, ja bih volao da bude 2-1 za Srbiju. Da. Mislim, 1-2. Portugal, Srbija, 1-2. Dobro. 2-1 za Srbiju, da. Dobro, višta, to je sportskom terminologijom gostujući ti, sve mi je sad jasno. Dobro, u svakom slučaju, jedan go razlike. Jeste, sasvim dovoljan. Računamo to da ti imaš pravo oko i da znaš da proceniš i želimo ti puno sreće, puno zdravlja i puno porodične sreće, pre svega, i uspeha. Hvala i vama puno i da vam se zahvalim na pozivu i da vas pohvalim da imate sjajan studio ovdje u Krnjači i da stvarno ste napravili veliku televiziju. Ako to kaže jedan svjetski šampion, onda se to računa. Jest, hvala ti puno.